31. marta zvala me šefica pravne službe iz Doma zdravlja i rekla mi je da od sutra ne radim, to je od 1. aprila. Nakon toga otišao sam direktno kod direktora Eleka i pitao ga o čemu se radi i on mi je rekao da mi je istekao ugovor i da je to. Zbog mojih aktivnosti vezano za proteste, za ove studentske proteste, rekao mi je da nije to u redu što radim protiv predsjednika, što se bavim tim aktivnostima, iako prethodno pre toga ja sam naveo, da li je to uslov, znači koliko je to uslov da ja prestanem da se bavim time, znači uopšte da mi ne daju... Vi niste želeli uopšte da dolazite u situaciju da time budete uslovljeni? Naravno, međutim, to se desilo pre onih kosovskih parlamentarnih izbora. Znači, bukvalno 3 dana pre toga i oni su iskoristili mene, pošto je moj zahtev, u zahtevu sam naveo, ukoliko mi ne ostvare zahtev da me vrati na posao, da ću krenuti sa štrajkom glađu. I oni su mi rekli da je to okej i to je bilo bukvalno 3 dana pred izbore. I ja sam im verovao na reč, što se kaže. Iako su me mnogi savjetovali, nemoj da prihvataš nego ugovor za stalno, jer će da me prevari, kao što se i desilo. Znači, bukvalno su me prevarili. Vi praktično sada ne možete ništa da uradite jer je taj ugovor jeste bio na 2 meseca pokriven. Tako su oni u pravu, međutim što se tiče nekih ljudskih osobina. Šta je vama Elek rekao kada ste otišli tamo, osim da je istekao ugovor? Je li vam rekao da je to zbog toga što vi... Kaže, idi na Kopaonik gore i reši problem. Znači ja stvarno gore ne mogu da odem, imam neke svoje principe od kojih neću odustati i to je to. Vi, Srđane, verujete da se to dogodilo isključivo zato što ste redovan učesnik i jedan od organizatora 15 minuta ćutanja? Ne da verujem, nego mi je to on lično rekao. Znači ne da verujem, nego to je to. Ovi potezi koji one prave direktno protiv mene, znači oni me teraju da se ja odave da i sebe, kao što je mnogo ljudi to uradilo. Ja nisam neko koji je nesposoban, znači snaću se, pošto sam se uvek snalazio, ja sam i 6 godina pre toga bio bez posla i tada sam bio nezakonski isteran od strane prethodnog direktora Milana Ivanovića, ali mislim da je jako nekorektno da se takva nepravda čini prema nekome ko živi ovdje. Hoćete li odustati od protesta, od odlazaka na protest i ostalo? Šta više, pokušat ću ako mogu da krenem i za Strasbourg sa studentima, ne znam kako ću, da li ću imati mogućnosti, ali potrudit ću se.